Zanimljivo. Nemoj, slomit ćeš. Želim da svaka od vas spremi krofnu za mene. Dobro, ovo će biti najtamnija krofna. Spremit ću krofnu u specijalnom uređaju. Tako će biti lakše i brže. Samo treba sipati testo. O da, to ću čak i ja moći da uradim. Samo što će moje krofne biti u boje. Obične krofne su dosadne. Unuko, šta sve nećeš izmisliti? Ja ne podnosim emocije. Pogledajte kako treba da izgledaju prave krofne. Crne su, ali sigurno mnogo ukusne. Crna boja se najbolje slaže sa crvenom, tako da ću preliti svoje krofne crvenom glazurom. A na vrh ću dodati malo bele. Tako će izgledati još lepše. Stvar, moraš mi pomoći. Odmah mi donesi duboki tanjir. Ovdje ću sipati sirup od jagoda. A onda ću ga staviti u špriceve. Zašto? Sada ćete sve vidjeti. Bako, gledajte. To je krv. Jao, kakav užas. Ma daj, to je samo sirup. Zašto tako plašiš starog čoveka? Trudim se za vašu unuku. Želim da pojede ne samo ukusne, već i lepe krofne. Ajoj, da su meni doneli takve krofne, sigurno bih se one svestila. Sad ću pokazati kako bi trebalo da izgledaju normalne krofne. Kao prvo, nema potrebe praviti ih crnim. A za lepotu će biti dovoljan samo šećer u prahu. Pogledajte kakva lepota. Lepota su moje krofne. Od jednog pogleda na njih se diže raspoloženje. A da bi bili još lepši, dodat ću šarene konfete. Ali prvo moram otvoriti ovu glupu teglu. Hajde! Ajoj, draga, sad i ti izgledaš mnogo lepše. Nema veze, bitno je da su konfeti na krofnama. Margo, vreme je da izabereš pobednika. Sreda je napravila krofne u svom stilu. Izgledaju baš jezivo, ali baš su ukusne. I špricevi sa sirupom su odlična ideja. Bako, a sad ću probati tvoje krofne. Neću lagati, nisu nešto, previše su proste. Ali ove krofne izgledaju zanimljivije. Nadam se da me ni ukus neće razočarati. Ovo su najlepše krofne koje sam probala. Čestitam, sestro, pobedila si. Hvala, Margo. Anđu? Sestre i baka se odlično provode. Dobro je, dosta igranja. Hamburger, oho. Pa, da li su svi spremni za naš novi izazov? Onda, idemo. Baka uzima lepinje za hamburger. Da, pečene lepinje su mnogo ukusnije. Sad nam treba mleveno meso. Baka pravi kuglice od mlevenog mesa i stavlja ih u tiganj. Zatim pritiska lopaticom. To je to, pljeskavica je spremna. Sad stavlja pače nežnog sira i naravno treba paradajz. Ostao je još samo luk i gornja lepinja. Odlično! Svaka čast, bako. Sad je red na sestru. Neće da koristi obične lepinje. Šta? Krofna? Baš je lepa. Sestra seče krofnu na 2 polovine i stavlja čokolade. To će biti mnogo slatko, ali sestra ima još nešto. To je kiseli gel. Ukusan je, ali mnogo kiseo. I sad će dodati marshmallow, žele bombone i sirup od jagoda. Što da ne? Sada pokriva slatki hamburger lepinjom, mislim krofnom. Baš lepo. Baki se sviđa unucin hamburger, ali Sredu nije tako lako oduševiti. I ona prvo uzima lepinja, crne naravno, prži pljeskavicu. Šta to Sreda radi sa sirom? Wow, to izgleda baš cool. Komad krastavca. Cool. Ovaj hamburger kao da ima usta i jezik. Ali nešto nedostaje. Dobro je što Sreda uvijek ima ruku pored sebe koja će pomoći da reši bilo koji problem. Gumene oči. Izgleda da je to ono što je Sreda htjela.
Bako, ne bojte se. Ta ruka nije opasna. Sreda stavlja gumene oči u hamburger. Jao, pogledajte ovo čudovište. Izgleda zaista jezivo. Ali to će sigurno biti ukusno. Čiji hamburger će biti najlepši? Sad ćemo saznati. Jao, tako sam gladna. Ovaj hamburger izgleda baš neobično. Baš je lep, sviđa mi se. Koji je sljedeći? Probat ću ovaj. Uj. Je li to luk? Mrzim ga. Ovaj hamburger ne valja. O, šta je ovo? O, to su moji omiljeni slatkiši. Krofne i žele bombone. Sviđa mi se takva kombinacija. A vreme je da izaberem pobednika. I to je... ovaj hamburger. Da, najbolji je. Čestitamo Sredi. Jel mi se čini ili je to zaista osmeh? Sreda se smeška, zamislite. Ups, što se stidiš? Prestanite, imamo novi izazov. Dakle, ja želim burger, jel može? A šta? Dobro, potrudit ću se. To je lako za mene. Burger znači, nema problema. Koristite obične lepinje, dosadno. Stvar, gde su moje specijalne, super ukusne crne lepinje? Hvala. Pravim ih po tajnom receptu, zato uvek ispadnu tako ukusne i hrskave. Odlično. Zatim ide salata i moj super ljuti kečap. Ajoj, mamice, krv. Bako, kako si? Uplašila sam se. Bako, smirite se, to je samo kečap. A evo moje pljeskavice. Samo što više liči na kamen, ali znam kako da popravim to. Ajoj, dinamit, u pomoć. Bez panike, sve pod kontrolom, Bako. Sad ću brzo ispržiti pljeskavicu. Eto, gotovo. Ah, kakav lep miris. Sviđa mi se. Na redu je sir. Napravit ću sirne zube i dobit ću neobičan burger, a već burger čudovište sa crvenim očima i ljutim papričicama umjesto ušiju. O, stvar, ti si kao uvek na vreme. Hvala. A evo i nogu za naše veliko čudovište. Ojoj, to je strašno! Fuj, ovo meso neću da diram. Bleh. Šta radiš? Nemoj da bacaš, ne može. Dobro, uzmi ako hoćeš. A ja ću napraviti burger od marshmallowa. Znate li trik kada se marshmallow poveća u mikrotalasnoj? Gledajte. O, da. Ovakva veličina mi odgovara. Može da se vadi. Ajuj, vruće. O, bravo, unuče. Hvala, Bako. Dakle, iseći ću marshmallow na pola. Tako je. Slatke lepinje su gotove. Unutra ću sipati roze nutelu, a zatim dodati plavu čokoladu. O da, to izgleda super. A šta kažete na ovakve žele bombone? Imam ih baš puno. Gledajte, ovo je veso burger. Još ću mu napraviti oči i uši i ispašće jednorog. Tako je. Ostalo je sve staviti u kutiju za burger. To je to. Hej, Bako! Šta ti je? Jao, zagledala sam se u tvoj burger. Dakle, ja ću ispržiti svoju pljeskavicu. Odlično. U lepinje ću dodati više majoneza, zelenu salatu i sočan paradajz sa pljeskavicom. I ne smem zaboraviti na kečap. Kakva lepota. A moja unuka će sigurno biti oduševljena. Ostalo je sve staviti u kutiju. Odlično. Uživaj, draga. Prijatno. Wow, super! Šta je to? Kako je ovo čudovište? Uplašila sam se. Da li se ujeda? Jo, fuj,
na ljutu papriku? A neću to da jedem, nema šanse. A bolje da pojedem burger od bake? U njemu sigurno nema ljutih sastojaka. Hvala, bako, to je jako ukusno. Wow, kakav smešan burger u obliku jednoroga. Oduševljena sam. O, pa to je marshmallow. Neverovatno. Odlučila sam. Pobedio je brat. Čestitam. Da, to! Ćao. Pažnja, sad će mala Ema pokazati jelo koje želi. Wow, želi tortu, to je sjajno. Hajde što pre da počnemo. Još uvek nisam smislila kako da je ukrasim. Tačno, došla mi je sjajna ideja. Napravit ću tortu u obliku dvorca. A bit će neverovatno cool. Tako je. Sklonit ću višak i gotovo. Bravo. Uzmi roze fil. O, hvala, bako. A, tačno, moram ga naneti na tortu. Sad ću to uraditi. Wow, kako lepo ispada. Sad je to roze dvorac. Treba napraviti lepe kule od korneta. Stavit ću još lepu plavu glazuru, tako će biti još lepše. Odlično. A sada treba posuti sve šarenim konfetama. O, lepota. Sada stavljam kule na tortu. Zatim treba dodati malo čokolade. Odlično. I ukrasit ću sve malim marshmallowom. Lepota. Ostalo je staviti roze zastavu, to je to. Bravo, Enid. Ali ja sam smislila nešto dobro. Treba mi čokolada. Puno čokolade. Sad ću sve to rastopiti. Da bi stvari išli brže, koristit ću brener. O da, čokolada se rastopila za tren. Sipat ću je na tortu. A sad ću ukrasiti sve štapićima KitKat. Stavit ću ih okolo. Idealno. Samo je ostalo da lepo rasporedim jagode. I na kraju crvena traka. Ovako. Da, moja torta je gotova. Wow, bako, ovo izgleda sjajno. Stani, sad ću vam pokazati zaista dobru tortu. Trebam naneti crnu kremu na tortu. Odlično mi ide. Stvar, treba mi kalup. Hvala. Znao si da mi trebaju baš lobanje. Sad ću staviti u kalup tečni marshmallow i sad čekati da se sve stegne. Gotovo. Mogu izvući bele lobanje. Ukrasit ću svoju tortu. Ostalo samo da ofarbam lobanje u zlatno. O, savršeno. Sada posljednji sastojak. Sirup od jagoda. Ja ga obožavam jer podsjeća na krv. Sipat ću malo više sirupa. Gotovo. Može se probati. Prijatno. Wow, ove torte izgledaju tako zanimljivo. Najviše želim da probam ovu kulu. Tako je ukusna. Enid, svaka ti čast. O, a šta je baka spremila za mene? Da vidim. Izgleda baš dobro. Skinut ću traku i brzo probati KitKat. Wow, baš je lep. Opa, tu su moje omiljene jagode. Bako, ti odlično kuvaš. O, što je to ovdje? Wednesday me opet pokušava uplašiti. Dobro, moram probati njenu crnu tortu. O, ove lobanje su baš ukusne. Hoću još. I torta je ekstra. Koga da izaberem? Da, Wednesday je pobedila. To, znala sam da sam najbolja. Jao, Sreda, prestani da plašiš baku. U ovoj rundi napravite koktel za mene. Neka bude lep i ukusan. Okej. Naravno. Nema problema. Ja ću napraviti koktel od onoga što Margot najviše voli. Mogu koristiti njene omiljene bombone Toxic Paste. Moram učiniti da se bombone pretvore u tečnu masu. Mislim, moram ih rastopiti. To je to.
Otvaraj se. Da vidimo. O, da, odlično. Sada mogu dodati Skittles bombone. Tu nema nikakve sumnje. Skittles vole svi. Ali prvo ih treba rasporediti po bojama. A onda staviti ih u naše šarene i ukusne čaše. A sad je vreme za Sprite. Jo, ne otvara se. O, šnala će mi pomoći. Jo, kako mokro i slatko. Jadna Rebeka. U redu sam, samo sam se istuširala Spriteom. Ovako. I naravno treba mi šlag. Ni malo bombona za ukras neće škoditi. Moje remek delo je spremno. Svaka ti čast. Samo što tvoj koktel uopšte nije zdrav. A Margot trebaju vitamini. Tako da koktel mora biti korisan. Najviše vitamine u povrću, tako da će moj koktel biti od povrća. Skoro je sve spremno. Jao, miriše odlično. Sigurna sam da će Margot biti oduševljena. Sumnjam. Svoj koktel ću početi da pravim sa sirupom od jagode. Sipat ću ga u čašu da bi izgledala lepo. Dalje ću koristiti Sprite koji ću obojiti zelenim sirupom. Stvar, opet mi je potrebna tvoja pomoć. Donesi mi šlag. Jednog dana ću prebiti ovu stvar. Tako je jeziva. I ukrala mi je šlag. Hvala ti. Sve si dobro uradila. Oni se samo šale. Na kraju ću dodati šlag u koktel i naravno ukrasit ću ga gumenim okom. Mislim da izgleda super. Margot, probaj. O, Sreda kao i uvijek ima najoriginalnije serviranje. Napravila si baš lijep koktel. Ovo oko je baš ukusno, sviđa mi se. Ovako, opet si napravila taj odvratni koktel od povrća. Dobro znaš da ga ne podnosim. Fuj. O, a sestra je opet smislila nešto cool. Sad ću da probam. Neverovatno. Sestra, ti si pobedila? O, čini se da su sestre i Ruka pronašli zajednički jezik. Stvar, vreme da se vratiš kući. Naši junaci počinju da spremaju novo jelo. Topla čokolada. Ko ne voli to ukusno piće? Nadam se da su svi spremni. Krenite. Baka kreće prva. Sipa sveže mlijeko u šerpu. Sad dodaje kakao prav i obavezno meša. O da, topljena čokolada sigurno neće škoditi. O, kako je to slatko. Baka sipa piće u svoju omiljenu čašu. Svaka čast, bako. Takva topla čokolada će zagrejati bilo koga. Sad je red na sestru. Hej, pazi, poješćeš svu čokoladu. Da, baka je u pravu. Treba dodati sasvim malo šećera. Jo, šta je to izmislila? Ona baš mnogo voli slatko. Baka ne odobrava toliko šećera. Okej, vreme je dodati mlijeko. Pazi malo. Ups. Da, vidi se da sestra nema puno iskustva u kuvanju. Sada dodajem malo boje. Wow, to je baš lepo. Svaka čast. Sad malo slatkih konfeta. Odlično serviranje. Sestra je dala sve od sebe, ali to nije sve. Završni dodir je šlag i marshmallow. Jao, to je preslatko. To je duga i jednorog. Oduševljena sam. Sestro, bravo za tebe. Ostala je samo Sreda. Stvar, nećemo moći bez tvoje pomoći. Jao, kakva čaša. Bako, čuvaj svoje živce. Sreda sipa toplu čokoladu u svoju čašu i dodaje šlag. I naravno sirup od jagoda. Odlično. A to su gumene bombone Haribo. Baš originalno serviranje, bravo. Treća topla čokolada je spremna. Wow,
mogu da verujem, ovo je predobro. Sviđa mi se. O, a to je bakino piće. Super. Oho, a šta je ovo? Izgleda čudno, ali probat ću. Nije loše. Pobeđuje. Da, sestro, čestitam. O, bako, daj mi to. Ćao, ja sam baka. Pažnja, napravite mi mlečni koktel. Važi, unuko. Dobro, šalim se. Izvoli, bako. Naravno. Okej. Dakle, da vidimo šta imam ovdje. Našao sam mleko. To je baš ono što mi treba. Jao, šta to radiš? Evo i sladoleda. Ja ga prosto obožavam. Ups, izvini, bako. Nisam namjerno. Valjda se kugla ne isprljala. Dodat ću ga u mleko. A zatim ću sve umutiti. Da, tako je. Ali nešto nedostaje. Tako je, nutele. Sipat ću žutu nutelu činiju, a zatim ukrasiti čašu. Tako je. Umačem čašu prvo u nutelu, a zatim u slatke konfete. Ispalo je sjajno. A vreme je da sipam unutra koktel. A preko ću sipati bombone njoj. Ovo je jako dobra kombinacija. To će biti super ukusno. Ako dodam još i šlag, to će biti potpuni užitak. Da, svaka mi čast. Gotovo. O, bravo, unuče. Dakle, za moje piće će također biti potrebno sveže mleko. A još ću uzeti čokoladni sladoled i čokoladu. Baka zna kako da zadovolji njenu unuku. Odlično, a mešam sve. Jao, kako dugo? Imam ideju. Bako, uzmite ovo. Ajoj, šta je ovo? Gledajte, bako. Oho! Hvala puno, Wednesday. Ti si mi baš pomogla. Dakle, moj koktel je spreman. Mogu ga sipati u čašu. Odlično. Dodat ću šlag. A preko ću narendati čokoladu. Ubacujem slamku i to je to. Bravo, bako. Ali moj omiljeni sladoled je od pistaća. Podsjeća me na čarobni napitak. A evo i sirupa od jagoda. Da, on baš podsjeća na krv. Dakle, ukrasila sam čašu. Sada mogu sipati unutra koktel. Pogledajte kakvu lepu boju ima. Divno. Čekajte, nešto nedostaje. Stvar, dođi ovamo. Treba mi tvoja pomoć. Hajde. Ajoj, beži odavde! Šta? Hej, lopove! Vrati šlag! Eto ti! Hvala, stvar. Dakle, vreme je da završimo remek delo. Čini se da mu nedostaje par vampirskih očiju. A još očnjaci i uši. Ubacujem slamku i to je to. Prijatno, mala. Uživaj. Wow, super! Ovo je veoma ukusno. Čekajte samo što osjećam dlaku u ustima. Jao, fuj, to je odvratno. To je bakin koktel. Ne laži. Kakvo slatko čudovište. Ove gumene bombone su predivne. I koktel mi se mnogo sviđa. Ekstra. Ostalo je samo probati bakin čokoladni koktel. Wow, cool. Baš je dobar. Neverovatno. Odlučila sam. Pobeđuje baka. Čestitam. O, da, tako se to radi. Pitam se šta sada želimo? O, to pizza. Super. Hajde da počnemo. Čekajte, ko to tako lupa?
Jao, Enid, prestani. Prestani da tučeš testo, niti ništa uradilo. Hajde da ti pokažem kako treba razvući testo. Treba ti 2 oplagije. Bako. Još par udaraca i gotovo. Eto, vidite? Da, super, ali ja ću smisliti nešto drugo. O, znam! Napravit ću testo za picu od žvake. To je genijalno! Kako sam pametna? Samo treba doneti svu hubabubu koju imam, a zatim razvući testo uz pomoć specijalnog vozila. Da, gotovo! Moja slatka pizza je spremna. Bako, kako ti se čini? Da, znala sam da će ti se svidjeti. A ja moram staviti punjenje na testo. Prvo paradajz sos. A zatim mnogo sira. Odlično. A sad ću uzeti, šta je ovo, pepperoni? Ne. Ja ću iseckati tikvicu. Da, tako je mnogo bolje. Bolje od vaše kobasice. I naravno treba moj omiljeni paradajz. I obavezno ću dodati brokoli. Idem do rerne. Nadam se da će ta pizza izgoreti. A ja ću nastaviti da spremam svoju mračnu picu. Stvar, treba mi pomoć. Možeš mi doneti još jedan komad? Hvala. Sada stavljam punjenje. Prvo pepperoni. I malo crvene paprike. O da, idealno. Ostaje samo da napravim duge crne šape. To je to. Moja pizza pauk je gotova. Ali prvo je moram lepo ispeći. Napišite u komentarima kako biste nazvali ovog pauka. Mislim da mu odgovara ime Karl ili Dan. Hej, Bako, ovdje smo. Jao, za malo da omašim sto. O, Wednesday je opet napravila neko čudovište. Enid, a zašto tvoja pizza još nije gotova, a? Još uvijek nisam smislila punjenja. Iako znaš, došla mi je sjajna ideja. Ovo je pizza od žvake, zato ću staviti na nju sve slatko što mala Emma voli. Sigurno će joj se dopasti marshmallow i male žele bombone. O, da, lepota. Ostalo je dodati što više roze konfeta i to je to. Gotovo? Veoma originalno. Wow! Jao, kakav strašan pauk! Valjda nije pravi. Dobro, sad ću ga probati. O, zanimljivo. A šta je ovo? O, ne! Kako ljuto! Ne, ovu pizzu sigurno neću jesti. Wednesday, ti me uopšte nisi zadovoljila. A šta je ovo? Samo povrće i testo? Bako, ovo nije čak ni pizza. Strašno. A šta je Enid napravila? Wow, kakva lepota. Izgleda super. O, je li to žvaka? Cool. Enid, ti si najbolja. Znala sam da ćeš napraviti najlepšu pizzu. Dakle, pobedila je Enid. Wow, stvarno? Ovo je tako neočekivano. Zanimljivo koliko dugo mogu da se vrtim bez prestanka. Hej, saberite se. Želim najukusniju tortu. Tortu? Super, napravit ću najbolju. Bilo šta za moju unuku. Nema problema, ja sam profesionalac. Najvažniji deo torte je krema. Moja torta će biti dovoljno visoka i veoma ukusna. Moja torta će biti u obliku srca za moju omiljenu Margot. Uzet ću Kit Kat i malo fila. Nije spalo loše. Dodat ću malo čokoladnih bombona odozgo. Margot će se svidjeti. Ovako, sad ću vam pokazati kako treba da izgleda prava torta. Sečemo na pola. Stavljamo jednu polovinu na drugu. Sklanjamo sredinu. I okrećemo. Šareni fil će učiniti da torta još više liči na dugu. A sad ću to sve obojiti. Malo ću uzravnjati fil i napravit ću lepe, mekane oblake. Yes! Dodat ću male oči i usta.
Ovako izgleda pravo remek delo. Ja ću sigurno pobediti. Uopšte nije obavezno da torta bude lepa. Najvažnije je da bude ukusna. Šta? Ova gomila čak ni ne liči na tortu. Užas. Nisam još završio. Sada će moje torte također postati lepa. Istopit ću šarenu čokoladu. Dodat ću šljokice. Što više. Devojčice vole šljokice. I sad, najzanimljiviji deo. Pažljivo dižem. Wow, baš cool. Moja torta će sigurno da pobedi. Oho, svaka čast, unuče. Nije loša ideja, ali moja torta je bolja. Wow, kakva lepa, sjajna torta. Mislim da ću od nje da počnem. Baš ukusno. A sad ću probati bakinu tortu. O da, moje omiljene bombone i čokolade. O, kakva je ovo čudna torta. Pa dobro, probat ću. Ukusnije nešto. Pobedila je torta od šefa. Ja sam rekla da ću da pobedim. Stani, to će ti još trebati. Vaš prvi zadatak je torta. Super, sestro. Dobro, draga. Važi. Kako lep fil. Koristit ću ga za moje novo kulinarsko remek delo. Premazat ću sve kore filom i napraviti baš originalni oblik. Da, to će biti torta u obliku duge. I ukrasit ću je filom od Skittlesa. Evo ga. Wow, to su moje omiljene bombone. Poslastičarstvo je prava umetnost. Kada spremam torte, osjećam se kao pravi umetnik koji stvara novo remek delo. Ovoj fantastičnoj dugi nedostaje samo oblaka od šlaga i par zabavnih očiju. Da, tako je. Svaka mi čast. Ja sam završio. Bellissimo. O, nije loše. A ja ću napraviti svoju tortu u obliku srca i ukrasiti je čokoladicama Kit Kat. A jer znam da ih mala obožava. Tako je, ali tog neće biti dovoljno. Tako da ću dodati još Maltesers i Skittles bombone, baš su lepe. Bako, svaka ti čast. A evo mog remek dela. Jao, ali to nije nešto. Ne brinite, ja još nisam završila. Da bih napravila lep dekor, treba će mi folija i puno slatkiša. Prvo ću istopiti čokoladu s pomoć brenera. Da, evo ga. Idemo. Juhu, to je baš zabavno. A sad ću dodati plave konfete koje će odlično izgledati na mojoj torti. Jesu svi spremni? A onda sad ću vam pokazati budućeg pobednika. Gledajte. Super je ispalo. Ali pobeda nije bitna, draga. Wow, a prvo želim probati šefovu tortu. Baš je lepa. I ukus je dobar, sviđa mi se. Pitam se, da li je bakina torta ukusna kao šefova? Wow, ja obožavam čokoladu. Hvala, bako. O, izgleda da sa ovom tortom nešto nije u redu. Uj, ne sviđa mi se. Dakle, pobedila? Baka, čestitam. To baka je najbolja.